Šta je pile? Šta je bilo? Je li Hugo dobar? Je, Hugo je dobar. Pa sad si jeo. Je, sad je noć. Šta? A? Hugo se kupo. Da dođe. Ajde, evo. Evo me. Dolazi. Evo me, došao sam. Šta? Aha, govance ide. Opa! Pa došao sam. Ajde, dođi ti. Šta je mali? Šta je mali? Koje sam kupat? Šta ti kupat? Sa korona. Ma kakva korona? A? Dođi, Ante, dođi. Ante, dođi, Ante, dođi. Pa je sad noć. Pile moje malo. Ma sad je noć, pile moje malo. Gdje ću doći? Svrćo! Šta ti me moje? Svrće imaš svrćo? Koga ugovori? Koga ugovori? A ti je moj nestati fina, Arne! Šta? Gdje je Hugo? Gdje bi ti? Svrć. Ti bi išao gori. Bebe obaviš. Ti bi išao gori ko beba. A. Dođeš. Šta ti su bebe? Šta ti je moje? A šta je? Jesam. Dođa. Dođa u kuću. Svrćo. Ugo bude dobar. A? Pa ti je, koji se tjeka. Ugo. Ugo. Šta je? Daj puš. Ma bravo. A ti si moj lipotan. Je li Hugo pleše? Aj pleši. Pleše Hugo. Je li sad noć? Sad ćemo spavati. Sad je noć. E, sad je noć. Ugo. Ugo. Šta je? A di ti je švrćo? Švrćo. Aj, zovi švrću. Zovi švrću. Šta je? Jesi gladan? Imaš šipaka. Hoš jabuku? Jesi gladan? Hoš orah? Šipka.
Šmrkvice. Češ papit? Hajde. Kako mene bebe zovu? Jel me zovu tata? Tata. Tata. E, tata me zovu. A koga Hugo voli? Koga voli Hugo? Papat ćemo, hoćemo. Koga Hugo voli? Jel voli Božu i Tinu i Tihanu? A? Ko se poplašio? Hugo voli Božu, Tinu, Tihanu, Ružu, Švrću. Ko je? Hugo. Jel te ladno? Je li Hugo? Jesi gladan? Crče baba osmija. A di je? Se Hugo sakrija. Hoćemo naložiti. Hoćemo loži vatru. Jel ti ladno? Je li? Je li mom piletu ladno? Ah, Hugo. A ko se čisti? A ko je ogladnija, nemoj lagati. Pa sad sjeo. Šipak. Češ oras? Nema šipka. Ko kašlje? Ma ko kašlje? Ma ko se poplaši? Šta je? Ajde dođi ti. Ajde dođi ovdje. Dođi. Dođi ovdje. Dođi pile moje malo. S ti moje malo pile. Če mažit. A? Maža malo. Ma šta je? Ti ima mala maža. Ima mazilica mala. Ja ćemo sad. Mažit će. Ma mažit. Moje pile maza što. A reci ekipa Bog, mi se idemo mazit sada malo, pa ćemo i spavat. Je. Ajde. Ajde Bog. Bog, Hugo, Bog. Nećeš kaza Bog.